Pošto smo se žalili da Dukija retko kada snimamo, dok je, to je zvonila, napravio sam pitu. Vidim da li gotova pita. Ali pošto smo se žalili, ja sam se žalio da se Duki isuviše malo snima, i smo sad došli ovako da ga malo snimimo. Ćao Dulence, kako si, šta radiš? Da li nam možeš reći kako je trenutno sada u tvome životu? Aha, a reci mi, da li si zadovoljan sa smeštajem i hranom? Kako ti se čini, da li ti to igra? Vidim da nemaš nikakve primedbe. A reci mi, jel dobiješ redovno mleko ili bih hteo da to bude češće? Aha, dobro. A kaži mi, kako ti se sviđa da nemaš ove dosadne babe kod sebe u komšiluku i da budemo samo mi, da te čuvamo i da ti tako rasteš? Da li ti se to dopada? Dobro. Hoćeš da sačekaš samo malo da ja izvučem pitu koju sam spremio, da ne zagori. Budi miran, važi. Nemoj da mi se mnogo tu talasaš, nemoj da si skočio slučajno uz krevet. Evo, napravili smo i lepu pitu sa ovim, kako se zove, bundevama pitu. A sad ćemo da vidimo da li je naša pita sa sirom gotova. Pa ja mislim da je gotova. To bi trebalo da se vadi. Ne znam, evo da pitamo Dušana. Duki, reci nam, molim te, da li misliš da bi trebalo ova pita sa sirom da se vadi? Ha? Šta misliš? Aha, dobro. Paži, evo sad prekidam snimak, samo još da snimimo kako nam izgleda ovaj naš kompjuter na zidu, da snimimo za neke buduće generacije. Evo tako izgleda, mada može biti lepše kada stavimo puzdavicu oko njega. Doviđenja i prijatno, hvala vam što ste pratili naš program.